Poštovani gledalci Partizanovog YouTube kanala, dobar dan. Konferencija za medije pred osmom kolom OCRB Super Lige Srbije. Utakmica koja se sutra na stadionu u Zaječaru igra sa ekipom OFK Beograda. Pored mene se nalazi šef stručnog štaba Partizana, gospodin Aleksandar Stanović. Dobar dan, gospodine Stanović. Nastavljamo prvenstvo posle repstene pauze. Svi repstivci koji su se vratili su zdravi, tako da imamo na raspolaganju najjači sastav. Možda neko umoran, vidjet ćemo da će neko odmoriti, ali generalno su zdravi, što je najvažnije. Nema šta reći, znamo šta nas čeka i važno nam je da se vratimo na pobednički niz u prvenstvu. Hvala. Izvolite. Da li vam je ova pauza prijela, s obzirom na dešavanja pre nje, rezultate, malo i tenzije oko kluba svega, da li je prijela pauza vama, igračima, generalno za neki restart? Pa sigurno da jeste. Kažem, žao mi je što su neki repstivci koji su i novi tu, ili tako, bili odsutni, ali generalno znači nam za barem ovi igrači što su manje igrali da se izjednačimo i da budemo, da podignemo nivo formu. OFK Beograd je povratnik u Superligu ove godine, međutim, deluju kao da su dugo godina tu, rezultati su im sasvim dobri, četvrta pozicija, šta očekujete generalno od njih na tom stadionu Zaječaru koji baš i nije sjajan na tom nekom osvetljenju? Pa dobro, jeste, ali stadion je stvarno fudbalski ambijent, lep je stadion i meni je drago da igramo na tom stadionu, mislim da je izvanredan definitivno objekat. Nadam se će biti i vreme adekvatno, da neće biti kiša tolika kao što su najavili, ali generalno što se tiče stadiona i uslova, mislim da su fenomenalni i meni je zadovoljstvo da igramo tamo. Što se OFK Beograda tiče, napravili su sigurno respektibilan tim i sa dosta mladih igrača i dobrim trenerom, tako da jednostavno dobro su i startovali, znamo šta nas čeka i to je to. Mi smo sad u ovom trenutku, bavimo se više nama nego ostalima, jer mi moramo naše stvari da rešavamo, tako da tako i razmišljam. Kažete, znate šta vas čeka od vašeg tima? Da, da. Pa dobro, eto, mi generalno smo imali u poslednje vreme problem da postignemo gol. Imali smo utakmicu i s Teleoptikom pre neki dan, jednostavno stvaramo šanse, barem u nekim utakmicama protiv Vojvodine probleme nismo stvarali šanse, sigurno najlošije poluvreme od kako sam u Partizanu u svim ovim, kako se zove, mandatima, ali kažem, fali nam gol, generalno smo u dosta situacija imali šanse, nismo skoristili, tako da to nam je prioritet sada. Problem je sa postizanjem gola, na kraju se ipak nije realizovalo ono što ste želili, Mateo Saldanja je otišao, alternativni napadač nije došao, ostalo je sve na Nemanji Nikoliću, Đorđu Jovanoviću i Aldu Kalulu, koji je više improvizacije na toj poziciji, da tako kažemo. Pa dobro, jesu, da, da, pa dobro, nisam sigurno ni srećan ni zadovoljan što nismo doveli napadača drugog profila, pošto je Jovanović odličan igrač, ali i Nikolić, ali tražimo što napadača nekih drugih karakteristika, to smo pregovarali s nekim igračima, nismo na kraju uspeli i jednostavno, eto, ostaje nam žal zbog toga, ali to je to, nastavljamo dalje, borimo se i pravimo ekipu na neki način da probamo da igramo. Tako da, pošto sam želeo da igramo na više načina, tako da vidjet ćemo još na koji način ćemo, mislim, znam tačno naravno kako ćemo sutra igrati, ali kažem, generalno u budućnosti vidjet ćemo na koji način ćemo igrati. Da li imamo neke nedoumice? Romanić je imao silnu želju da dođe u Partizan, razgovarali smo sa njim, odbio je unosnu ponudu iz Turske, koja je veća od one koje se pojavilo u medijima, pojavilo se 900.000, 1.600.000 je bila cifra i na kraju je ostao Pančevo. Pa dobro, imali smo želju da ga dovedemo, naravno kad su klubovi počeli da pričaju, posle toga smo se i mi čuli, tako da nismo to radili ranije, imali smo neki fair play odnos, pokušali da dođemo normalnim putem, on je imao tu želju,
On ima svoje ambicije, svaka mu čast, nije mu prioritet bio ni novac, ni ništa, pokazuje neki svoj karakter, jedan sjajan igrač koji će sigurno dostići ono što su njegove ambicije. Kad vreme će pokazati, želim mu sve najbolje, on je kapitan svoje ekipe i nek nastavi tamo maksimalno fokusiran i koncentrisan da igra za svoj klub i to je to, a kasnije šta će biti vidjet ću. Pored igračkog kadra, da tako kažemo, vi verujem očekujete pojačanje u stručnom kadru, pre nekoliko dana je Ivica Ilijev imenovan, direktor još uvijek nije objavljeno, da, kad ga očekujete? Pa dobro, sad ja da to, mislim, ja sam rekao nama, to je opet stvar za pitanje kluba, da sad ja ne pričam o tome, ali eto, koliko ja imam informacije, kao i vi, koliko znam da je, kako se kaže, izglasan, a sad da znam Ivicu, naravno dugo radili smo zajedno i kao trener i kao saigrač i kao direktor, tako da ga dobro poznajem, sad ajde da ne pričam ništa dok se to zvanično ne ozvaniči, kako se kaže, tako da, eto, ide u tom pravcu koliko sam ja informisan šta će biti, ne znam. Kako ste u globalu zadovoljni prelaznim rokom, kad si onako? Pa generalno sam zadovoljan do ove situacije s napadačem, mislim da smo tu malo, kako da kažem, zatajili, ostalo je sve bilo dobro, išlo u dobrom pravcu, na vreme su dovođeni igrači, oni što su bili neophodni, kasnije naravno su dolazili neki određeni igrači, ali ono što je bilo neophodno, kako se kaže goruće, je došlo na vreme, to je dobro odrađeno. Krucijalna stvar je za mene ipak napadač, nije doveden, nažalost, tako da, kako se zove, eto, mislim da nam je to jedan minus u ovoj priči, ali to je to, kažem, živa stvar, prelazni rok, tako da, eto, vidjet ćemo u kom pravcu ćemo ići, tako da kažem, ali sigurno za decembar, u zavisnosti od ovog narednog perioda, ćemo praviti tu dodatnu doselekciju. Izvolim. Dobar dan, Radim Pijurović, Magde Sport. Sad upravo kad se kolega pitao za prelazni rok, juče je došao Pape Furer, poslednje pojačanje, što možete da nam kažete o njemu i kad će da bude spreman, ne moram baš sutra da će biti spreman, ali za derbi. Da, pa dobro, on je dečko doveden iz škole Liona, jedan izuzetno talentovani igrač, bio je na meti drugih nekih klubova, mi smo već neko vreme pregovarali u pregovori sa njim. Kažem, on je mlad igrač, dobrih ofanzivnih karakteristika, može da igra i za napadača i po levoj strani, izuzetne tehničkih sposobnosti i dobre brzine, tako da, kažem, ipak on ima malo godina, on je ipak neki naš projekat, za sutra nije u konkurenciji, za kasnije vidjet ćemo, pripremamo ga, imamo tu još dosta mladih naših igrača, pravimo neku rekonstrukciju što se tiče tih mladih igrača, neki su otišli u Teleoptik, pošto postoje mogućnost dvojne registracije, pogotovo neki na koje ozbiljno računamo, kao što je Trifunović, znači nije otišao u Teleoptik, on je tu, sutra će možda početi, derbi će možda početi, tako da je, samo koristimo mogućnost da mladi igrači igraju što više utakmica, tako da na njih sve se računa, kao i mali Jovanović, koji je takođe ima mogućnost da igra za Teleoptiku. Svi smo mi zajedničkom trenažnom procesu, svi ti igrači, imamo i dodatne individualne i grupne treninge, tako da fokusirali smo se na neke mlađe igrače, ako da pokušamo da mladi igrači koji trenutno nisu spremni za prvi tim kroz neku seniorsku igru i konkurenciju, probamo da ih pripremimo za decembar. Sad, osim bez Evropa, osnovali samo domaće takmičenje, koliko vam je to možda lakše da se fokusirate na Superligu i da ti igrači budu odmorni? Pa dobro, naravno da je lakše s te strane, s druge strane svima je prioritet bila Evropa i mnogo nam to nedostaje i zbog finansijskog aspekta, prevashodno zbog kvaliteta takmičenja. Sigurno bi dodatno pojačali ekipu da smo imali Evropu, tako da jednostavno to je situacija kakva jeste i kažem, pokušat ćemo da napravimo ekipu koja će biti konkurentna u svim takmičenjima. Trenutno nismo
na tom nivou, svesni smo toga, radimo na tome i ja kao trener, to je moja obaveza i odgovornost da napravim to. Apropo onoga što sam pitao za promenu sportskog direktora, da li to znači taj plan o upravljanju ekipe da je koncipiran zapravo na zimski, na sledeći, odnosno letni prelaz? Pa sigurno da, ono, mislim, sigurno da se koncipira, ali uvek vi ne možete da čekate sledeći i stalno neki sledeći i fudbal je sadašnjost. Trenutno mi moramo da se bavimo sadašnjošću i to je to, pa kasnije vidjet ćemo šta će biti i tako dalje. Naravno da imamo planove s mladim igračima i ok, to je već stvar kluba oko ovih nekih drugih stvari koje ja ne bih sada u ovom trenutku pričao o tome. Koliko vam je iz tog razloga bitno da sutra pobedite utakmicu kako bi generalno uhvatili taj dobar talas, da tako kažem, predvečni derbi? Tako je, pa naravno da nam znači mnogo sutrašnja utakmica, ne samo zbog derbija, nego uopšte da hvatamo taj pozitivni talas. Fale nam, zaostajemo dve utakmice, hteli smo da ih igramo što ranije, međutim, sticajem okolnosti, Maccabi Tel Aviv igra na našem stadionu, tako da ne možemo da uhvatimo ritam, da što pre odradimo za ostale utakmice. Žao mi i zbog tih ekipa s kojima smo, što trebamo da igramo i zbog nas, da što pre uđemo u neki ritam, ali jednostavno ne možemo da nađemo termin trenutno. Tako da i to jedan, da imamo dve utakmice manje, s druge strane, važna nam je svaka utakmica, ne samo zbog derbija, nego uopšte zbog našeg kontinuiteta. Hvala puno, da imamo još pitanja. Ako nema više pitanja, zahvaljujem se puno, hvala puno gospodine Stanović. Hvala vam.